Nastavljamo rad. Od stručne službe sam obavešten da je pristigao još jedan odbornik, tako da u današnjem radu učestvuje 40 odbornika. Čuli smo, znači, izlaganje Marine Ivanović uvodno. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Za reč se javio kao ovlašteni predstavnik odborničke grupe Slobodan Jaredić. Izvolite. A zatim Milan Švabić, pa Nadežda Preković, pa Ognjen Zečić. Samo ko je, tako i ti si ovlašteni po ovoj, da, okej, da, to. Treći. Treća tačka, izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci i ono što uvek pominjemo, ovi procenti izvršenja koji su na nivou oko 63% su na nivou manjem od 2/3, a završeno je 3/4 godine, pa zbog toga se valjda pristupilo i rebalansu. Ono što moram da primetim je da bi bilo logičnije da smo prvo raspravljali o ovoj tački dnevnog reda, o izvršenju budžeta, a nakon toga o rebalansu, pa bih molio za u buduće kada se pravi raspored tačaka dnevnog reda, logično je da prvo pričamo o onome što je do sada urađeno, pa onda o planovima, ipak je rebalans plan za do kraja godine. Jedan savjet, ja sam rekao Marini, gospođi Ivanović, sorry, izvinjam se, u neformalnom razgovoru, ali za nas odbornike bi to bilo značajno da ne bismo nosili mnogo papira i da bismo mogli da pratimo uporedno koliko iznosi jedan budžet, rebalans prvi, rebalans drugi, da taj program koji koristite sigurno može da se eksportuje u Excel. Kad se eksportuje u Excel, mogu da se dodaju jedna ili dve kolone i da se vide prethodni rebalans ili prethodni planovi koji su bili i da se vidi razlika šta je to promenjeno, a šta nije. Ukoliko, ja ne mislim da je to mnogo teško, ja to znam da radim, ja sam lično, evo, daću svoj doprinos, doći ću kod stručnih službi pa da uradimo jedan takav izveštaj, da vidite da to nije toliko teško i svima nama bi bilo lakše, odbornicima i opozicije i vladajuće koalicije, da možemo da uporedno pratimo kakvi su bili planovi, kakva je realizacija, kakvi su rebalansi i tome slično. Ono na što bih ja obratio pažnju ovde i o čemu bih malo više pričao, pomenuo sam u prethodnoj tački dnevnog reda, a pomenut ću sada ponovo. To je realizacija asfaltiranja ulica u gradu i lokalnih puteva. I još jednom kažem, svaka stranka na vlasti u toku predizborne kampanje trudit će se da svoj rad predstavi boljim nego što jeste. Način da to uradi jeste da se u neposrednu predizborne kampanji što više investira, obećava i tako dalje. Nije to ništa novo. To radi Srpska napredna stranka, to su radile i druge stranke. Međutim, ono što je problematično, to je da smo sav novac koji je predviđen budžetom, a sada i ovim rebalansom, već uspjeli da potrošimo. Znači, pitanje se postavlja, na primjer, ovaj put prečica koja ide preko Orašca, znači od spomenika Karađorđu, kad se skrene desno, imamo jednu, sad nije to šahtu, to je jedna rupa, koja je zauzela više od polovine puta, koja je prilično rizična za obavljanje saobraćaja i nekoliko puta su se, eto, meni meštani koji, Aranđelovca, koji koriste taj put, žalili, pitali šta radi ta opština, već par meseci stoji otvoreno kao gradilište i ne završava se. Da li je razlog tome što smo potrošili sve pare iz budžeta? Da li je razlog sad da se vratimo i na most u Garašima, za koji se slažem da nije dobio upotrebnu vrednost, dozvolu? I slažem se da nisu bili, verovatno. To je rađeno još 70. godina prošlog veka, ali nije saobraćaj preko tog mosta zbog tih razloga predsedniče obustavljen. On je obustavljen zbog toga što je most nebezbedan za saobraćaj. Zbog toga što je most nebezbedan za saobraćaj, imamo problem meštana Garaša, Jelovika, Bosute, koji koriste taj most za svakodnevan dolazak u grad, a pre svega deca koja su sada naravno prinuđena da dolaze u školu u Aranđelovcu, su zbog smanjenja broja stanovnika, te škole koje su postojale u tim mestima ugašene. Predlog da se ide
od Krstovića, sad pitanje moje bilo koliko je novca utrošeno da se nasipa kamen za nešto što ne može da funkcioniše. Sredstva su navrat na nos potrošena, a nije se dobilo ništa. Novi predlog je da se vrši prevoz sa dva autobusa, jedan s jedne, drugi s druge strane. Kako će to u zimskim mesecima za vreme poledice biti omogućeno da deca se klizaju verovatno kroz nizove niz brdice koje prilaze mostu i sa jedne i sa druge strane? Na koji će način to biti omogućeno? I to ne vidim da će biti svrsishodno. I onda se vraćamo opet na to asfaltiranje koje je potrošeno lokalnih puteva preko 200 miliona dinara. Prošao sam, ne samo od Bosute do Trešnjevice, prošao sam i od Kamenice do Ranilovića, prošao sam mnogim putevima u seoskim mesnim zajednicama. Asfaltirano je u komadima 300-400 metara asfalta, pa naiđemo na Tucanik, kilometar dva, pa opet asfalt 700-800 metara, pa opet Tucanik. Jednostavno, ni jedan put nije završen do kraja. Nije stvar u tome asfaltirali smo, prosuli smo asfalt. Stvar u tome šta smo dobili time. Jesmo li dobili jednu funkcionalnu saobraćajnicu? Nismo. Ni od Kamenice, ni ovamo od Bosute do Trešnjevice. Da ste asfaltirali po prioritetima za meštane Jelovika, Vukosavaca, Bosute, taj put o kojem se priča decenijama unazad, mi bismo danas imali situaciju da obezbedimo alternativni saobraćajni pravac i da most u Garašima, koji ne može se koristiti za prevoz putnika, autobuski prevoz putnika, ima svoju alternativu. Upravo zbog toga što ste kupovali glasove i samo kupovali glasove asfaltiranjem, dolazimo u situaciju da su meštani tih sela nisu u mogućnosti da dođu do grada. Postavlja se ponovo pitanje šta je urađeno i koliko je urađeno. Novac jeste potrošen. Ali reći ću vam da kod izvršenja ovog budžeta, a to se vrlo verovatno odnosi za izvršenje prošlih budžeta, asfaltirani su putevi do voćnjaka gospodina Milovića u Orašcu, do plantaže borovnica gospodina Radovića u Vrbici, snabdeveni su strujom, vodom, ali deca ne mogu da idu u školu. Šljiva gospodina Milovića i borovnica gospodina Radovića imaju prioritet. Gospodine, ja... Ne, govorim, to je asfaltirano. Mi uopšte, znači, ne radi se o... Kako govorimo o prioritetima? Kad je asfaltirano? To ima veze sa izvršenjem budžeta. Izvršenje budžeta, pa asfaltirano je izvršenje budžeta. Znači, ja vam govorim o prioritetima. Za opštinsku vlast u Aranđelovcu su veći prioritet, gospodine, pa saslušajte mi, nije veći prioritet voćnjak gospodina Milojevića i plantaža borovnica gospodina Radovića u odnosu na put od Bosute do Trešnjevice? Vi ste svojim primjerom pokazali, gospodo, vi ste ovo asfaltirali i ovo niste asfaltirali. To vam je važnije. Da li ste dobili mandat građana Aranđelovca za te stvari? Sigurno niste. Na koji ste ih način prevarili? Na kraju, kada ne može drugačije, i kupovinom odbornika. Za sledeće zasedanje naše skupštine, da bih vam ovo sve o čemu pričam dokazao, fotografisuću i doneću fotografije ovoga o čemu sam sada pričao, a mogu vam doneti fotografije stana na Vračaru, koji izuzima površinu skoro celog sprata, koji je takođe nastao kao posledica izvršenja budžeta opštine Aranđelovac. Hvala vam. Pa to je izvršenje budžeta. O kakvom stanu pričate i kakve to veze ima sa... Pričam o stanu gospodina Milovića na Vračaru i doneću, pošto me pitate, a doneću fotografiju na sledeći čas. Zna se ko time treba se baviti. Pa ja upozoravam, evo, ja pozivam sada one koji su odgovorni, koji time treba se bave, da utvrde nivo primanja i potrošnje i da vide na koji način je taj novac zarađen i da li je došao kao posledica izvršenja budžeta, odnosno zloupotrebe budžeta opštine Aranđelovac. Hvala vam.
Ostaje na primjedba da je trebalo nekakve su to teme. Ova tačka biti prethodna kako bi se... Izvinjam se, izvolite. Kako bi se propratilo ostvarenje određenih pozicija kako na prihodnoj, tako i na rashodnoj strani budžeta i da bi se naravno i kod rebalansa imali realne osnove i tako dalje, kako, na koji način i gdje, na kojim pozicijama treba, što kaže, to usaglasiti. Ono što je bitno o ovoj stvari je zbog javnosti da se zna da je budžet u minusu 70 miliona, imajući u vidu da je računovodstvena kategorija na klasifikaciji 321-311 prenetih neutrošenih sredstava iz 125 miliona, tako da ako oduzmemo od 1.508 milijuna koliko je računovodstveno po ovoj klasifikaciji, odnosno tabelama koje podrazumeva ovaj programski budžet, uvažavam, ali je činjenica da je to, da se to preneto uče i kod rebalansa i iz prethodnih godina. Kada se umanji taj iznos, to je 1.382.851.000 ili 60% izvršenje budžeta, a ne 63%. Naravna stvar da u strukturi prihoda najveći su prihodi porez na zarade 63%, porez na imovinu također negdje oko 63, 62, 94, i naravno da nije bilo spasa transfera Republiku u pomoć, 82-64% je transfer iz višeg, sa višeg nivoa vlasti, para koje su dobijene, pitanje šta bi se i ovo ostvarilo. Naravno, znamo zašto je trošeno, to vidimo kod kapitalnih investicija, to je apsolutno činjenica i de facto i de jure, što kažu pravnici, to je predizborno asfaltiranje koje je urađeno kako je urađeno i tako dalje. Ono je još jedna zamjerka, naravno, niko nikada nije pitao, ajde da vidimo šta, kako, na koji način je, da nešto najbolje i najkvalitetnije uradimo. Jaredić je napomenuo da možemo ove tabele prebacivanjem u, što kaže, u Excel, da uradimo i da kvalitetnije napravimo izveštaje kad se tiče, ne samo izveštaje, nego kad se tiče i planova budžeta ili njihovih rebalansa. Ono što zaista zaslužuje pažnju jeste da su plate i naknade zarade zaposlenih u iznosu 327.242.000 revnosno isplaćivani, 71%, iako je 60% ostvaren ukupan prihod. Znači, to nije zaostajalo. Naravno, ono što zabrinjava, to su usluge po ugovoru 62.382.000, imajući vidu onaj broj zaposlenih od 394, puni ste ko brod, šta oni rade ako treba još pored toga da dajemo ove silne pare za neke ugovore i naravno specijalizovane usluge i tako dalje, nemamo analitiku da vidimo šta je, o čemu se radi. Ovo su kritike koje su najdobronamernije, prema tome tako ih i treba shvatiti. I naravno, kad umanjimo ukupan iznos troškova 1.453.000.000, ostvaren 63%, znači deficit budžeta je, ne računajući preneta sredstva iz ranijih godina, 70 miliona sa 9. mjesecom. Imajući u vidu da je projekcija ovog rebalansa 2.304.000.000, a polazna osnova je 1.382.000.000, nerealizovani 75% bi po kvartalima trebao da bude budžet ostvaren, on to nije, kako ćete da nadomestite kojim to računicama od 1.300.000.000, 1.400.000.000, ajde zaokružimo, do 2.304.000.000, koliko je plan rebalansa za ovu godinu do kraja ovog kvartala, ne znamo kako se to realizovane, verujući Marini da se nešto bolje puni sada ovih dana, ovih mjeseci. Prema tome, to su stvari koje ove brojke znači. I naravno, propustio sam jedan deo da kažem što je opet poražavajuće. Ja se stalno vezujem za taj nesretni venčac i ovu vodu. Dva resursa koja su najznačajnija i imaju najveću vrednost. Mi smo za 9 mjeseci imali 14.417.000 plaćenih koncesionih naknada, odnosno te rente ili naknade za korištenje sirovina. Venčac polako potanja, ogromne količine idu.
Imenovali smo jednu radnu grupu, to je bio naš predlog da se vidi kakva je situacija sa Venčacom. Ne znamo da li je ta radna grupa oročena je bila na 2 mjeseca, bilo je tu neki konkretni predloga kako da se uradi, imajući u vidu da se radi o jednoj kategoriji koja se uči i studira na fakultetu. To je diferencijalna renta 1. Ta diferencijalna renta 1 je prirodni resurs. Ko uživa prirodne resurse ima obavezu da plati. Taj stopa dobiti ili profita, na to se oporezuje nekad u normalnim zemljama sa normalnom ekonomskom logikom 80 do 90%. Šta mi radimo? Gde te pare idu? Privatne džepove pojedinih firmi koje kažu da je Venčac državni projekat i imam utisak da će to da se rasproda za vrlo kratko vreme, a varoš nikakve koristi. 1% prihoda od ovog. Sramota za sve nas. Za sve nas je to velika sramota. Tražio sam da se razmotre mogućnosti, da se vidi šta lokalna zajednica može da uradi najdobronamernije i tako dalje, da mi uvedemo kategoriju te koncesione rente. Imao sam razgovore sa Marinom, tu se priča o nekim ugovorima i tako dalje, kao da su naklade, koncesione naklade vezane za bilo kakve ugovore. Zna se koja splatiše Venčac gore, koliko njih ima, koji su i tako dalje, prema tome to će biti moj predlog. Naravno, priča vezana za asfaltiranje, to bi trebalo da bude poseban deo priče i tako dalje. Mislim da najveći deo toga je sa ovim preskakanjima 200 metara, 300 metara, pa ovo i tako dalje, sa užim delom, gaznim delom koje je asfaltirano, sa onim sa strane kamenom, onom rizlom koja sve više ide u kanale, sve više ide u kanale, jer oni da se razmimoiđu, pogotovo da je frekvencija malo veća i tako dalje, vidimo kakva je situacija na terenu. Shvatite ovo kao najdobronamernije, neko ko, što kaže, to vidi svaki dan. Šta je nama cilj? Cilj nam je u stvari da dođemo do toga, kako moja draga prija kaže Milanka, da imamo mnogo bolje puteve, da imamo mnogo bolje sadržaje u svim oblastima i naravno da imamo što kaže kvalitetnije, ne samo puteve, nego i komunalnu infrastrukturu. Nije samo stvar u asfaltiranju, uvažavajući da to sad kaže, traže građani, to su neke druge priče, ali ono što bi trebalo posvetiti pažnju, što je moj predlog, jeste da pristupimo, naravno, to će odbor, nadležni odbor sigurno se pozabavi, a to je moj predlog i predsjedniku i njegovim saradnicima, da se ozbiljno razmišlja do kraja godine, s obzirom da nam predstoji budžet za 2023. godinu, da se razmisli o izradi studije, saobraćajne studije, imajući u vidu da nam je parking u gradskom i prigradskom delu katastrofa. Katastrofa. Naravno, mi pojedinačno nismo stručnjaci, imamo tu neko koje je iz te oblasti, saobraćajne struke, gde bi trebalo snimiti sve to dobre, a to je institut za puteve, što kaže iz Beograda, da uradi studiju, da vidimo koliko nam još treba ti montažni garaža, kako ćemo da rešimo pitanje, pa da se ozbiljno pozabavimo, jer je to jedno od gorućih pitanja. Evo, toliko i hvala na pažnji. Zahvaljujem se gospodinu Švabiću. Reč ima odbornica Nadežda Preković, a nek se pripremi Ognjena. Ne, nije. Pre vas imamo, znači, Ognjena. Aha, izvinjam se, izvolite. Izvinjam se, nisam video. Izvinjam se, odbornik Milosav Milojević, izvinjam se, nisam video da ste se javili za repliku. Ne, replika. Na prozivanje. Evo, uvaženi predsjedniče, poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, javio sam se za reč po ovoj tački dnevnog reda zato što sam prozvana, bilo je reči o nečemu šta je urađeno u nekom prethodnom periodu i šta se dešavalo u tom delu. Pa bih hteo da pohvalim sve ovo što je urađeno, ne samo tokom protekle godine, nego i za čitav period vlasti Srpske napredne stranke. Slušajući predstavnike opozicije, ne mogu da ne primetim da se spominje da ništa nije ulagano, da su sve pare pokradene i da ne postoji nijedna stvar koja je kvalitetno završena. To jednostavno nije istina. Osvrnuću se samo na ulaganje u putnu infrastrukturu koja su najveća u proteklih nekoliko decenija. Neka izađe neko ovde za govornicu i kaže kada je
to za vreme koje vlasti je više urađeno puteva nego za vreme Srpske napredne stranke. Samo tokom 2022. godine urađeno je više od 50 km lokalnih puteva, više od 200 ulica, a takođe i parkinzi kraj stambeni objekata i trotuari u prometnim gradskim ulicama. Uloženo je više stotina miliona dinara i rađeno je u svim gradskim i seoskim mesnim zajednicama. Na svakom delu našeg grada i u svakom selu, ljudi koji žive u tim ulicama jako dobro znaju u kakvom stanju su im bili putevi i kako je danas. Poređenja radi, u periodu 2002. do 2011. kada je prethodni govornik bio u vlasti i kada je žario i palio javnim komunalnim preduzećem, urađeno je ukupno 3 km magistralnih puteva, 5 km regionalnih puteva, 15 km lokalnih puteva. Od 2012. do 2022. godine urađeno je preko 250 km lokalnih puteva i svi su veći, i svi veći prilazi prilazni pravci Aranđelovcu od Mladenovca, Lazarevca i Topole. Urađeno je desetine kilometara poljskih puteva, isporučeno stotine hiljada tona kamena. Dame i gospodo odbornici, ovo su činjenice koje se mogu proveriti u nadležnim odeljenjima opštine Aranđelovac, a vi možete da nastavite da pričate kako ništa ne valja, da nastavite da blatite svoj grad srećom. Najveći broj građana jako dobro zna ko ste, šta radite i kako se ponašate. Kada ste pričali o preskočenim deonicama, pa te deonice određuju predsednici, odnosno saveti mesne zajednice. Nemojte sa mesta dobacujete. Određuju oni i oni raspoređuju. Zašto nije urađeno... Nemojte sa mesta sad dobacujete. Ja sam očekivao da ste vi jedan pristojan gospodin. Čutao sam sve vreme dok ste pričali, ali vi izgleda nemate tu osnovnu vaspitanje, a i nemate ni živaca da saslušate istinu. Nemojte da se plašite, ne plašimo se mi vas. Pa mi smo osvojili dovoljno da možemo da budemo sami sa svojim koalicijnim partnerima. Nama ne treba 14. i 13. Imamo dovoljno da napravimo kad god hoćemo i šta god hoćemo u cilju poboljšanja života naših sugrađana. Zašto nije, kažete, ima neki put u Orašcu, rupa nije urađena? Pa ne smije i od vas ljudi da urade, jer možda to najvratno neki put koji ide prema mom potoku, nekoj livadi, šta ja znam, šta ste vi opredelili. Znači, tamo, ako postoji predsjednikova njiva, moja ili nešto, tu ljudi treba da posade prašumu, zato što ćete vi da kažete to što ste rekli malo pre. Ja samo znam u vreme vaše vlasti, u nadzornom odboru komunalnog preduzeća, ostavili ste nam preko 100 miliona duga. Preko 100 miliona duga ne plaćajući doprinose i ne povezivajući radni staž za radnike javno-komunalnog preduzeća. Pa znate šta ste napravili? Znate šta ste odgovorili? To je bio stav premijera vlade. Koji stav? Da zadužite građane, da ne mogu da idu u penziju. Pričate o Garaškom mostu, alternativi puta. Alternativu puta su dali meštani koji su želeli i sa jedne i sa druge strane. Postoje njive, a vlasnici sa drugih strana. Da bi ljudi mogli da prolaze, da bi mogli da poženju, da bi kombajni mogli da prolaze traktori, oni su se opredelili za tu deonicu. Ne znate vi da deonica između Jelovika i Vukosavaca imaju dve etape po 600 metara. U planu je da se spoje i da i tu da se napravi alternativni put. Ne znate vi da put Trešnjevica, Bosuta, je rađen i sa jedne i sa bosutske strane i sa trešnjevičke strane. Da je sada umeđu vremenu izvojeno određena sredstva i da je to nasut put i da mogu i tuda ljudi da prolaze. Mnogo vi ne znate od toga. Vi ste čuli nešto, vas ljudi zovu. Zovu ono kao što ste i pre rekli, to sam ja negde pročito, bilo na fejsu. Pa ja znam samo vaše aktivnosti koliko se ovde zamajavali i nas odbornike. Kad smo trebali da damo pomoć jednom detetu koje je bilo, da se odreknemo ove plate odbojničke. Bili ste prvi za ovom govornicom, pričali ste kao najveći humanista. A šta ste uradili kad smo svi dali, vi jedini niste dali? Niste se odrekli ti 10.000 dinara. E, to je vaš kvalitet i to je nešto što vi pričate za ovom govornicom.
Zato bi... Zahvaljujem. Zahvaljujem se. Nemojte replika na repliku. Nije. Nije replika na repliku. Nemojte mi se. Nije dozvoljena replika na repliku. Nije ovo meni replika bila. Jeste replika. Jeste replika bila. Nemojte da replika. Javio se kao replika. Kao replika se ja. Replika na repliku. Znači... To je replika. Nadežda Preković, šta kažete? Predsjedniče, nemoj, mislim, sačekaj, imat ćete prilike, znači, da nemojte sada, znači... Ja vas molim, znači... Imaćete, znači, nemojte, molim, znači, da sad napravim opet... Izvolite, gospodine. Poštovano predsjedništvo, kolege odbornici i dragi sugrađani, vratit ću se na treću tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o izvršenju budžeta do septembra meseca. Meni su bile zanimljive, normalno, dve stavke, kapitalne investicije. Projekti koji su navedeni u ovom budžetu se prepisuju iz godine u godinu, kao što smo već više puta rekli. Od 23 projekta kapitalnih investicija koje se nalaze u ovoj izveštaju o izvršenju, niti jedan dinar nije utrošen do septembra meseca za čak 15 projekata. Od toga čak 4 su vezana za staro zdanje, čija je rekonstrukcija prioritetna u ovom momentu. Na to nije potrošeno ništa do dana današnjeg, a infrastrukturni poslovi su sprovođeni u izuzetno velikom procentu. Iz toga mi izvodimo zaključak, mi iz opozicije, a i građani, da je prioritet ove vlasti mazanje očima građana asfaltom, dok kulturno dobro propada pred našim očima. Vlast to ignoriše. Druga stvar, predsjednik je malo pre u prethodnim nekim izlaganjima rekao kako opština ulaže u poljoprivredu nikad više. Ukupno je za poljoprivredu opredeljeno 23 miliona i 600 hiljada dinara. Znate li koliko je uloženo u poljoprivredu do septembra meseca? Manje od 1%. Tačnije 0,78% nominalno 184.620 dinara. Da li je to nikad veće ulaganje u poljoprivredu? Vas je izvršenje budžeta demantovalo, ova izvešta vas je demantovalo u onome što ste rekli. Doduše, izvešta jeste, kao što sam rekla, za period do septembra meseca, pa bih voljela da mi odgovorite kako planirate da potrošite 99% opredeljenih sredstava za ovu stavku. Hvala. Zahvaljujem se odbornici Preković. Reč ima Ognjen Zečević, a zatim Milanka Vlajić. Ne, niste, Milanka, niste, ne. Poštovane kolege odbornici i odbornice, poštovano predstavništvo, poštovani građani opštine Aranđelovac. Izašla sam po ovoj tačci dnevnog reda. Srpska napredna stranka i naša koalicija će podržati ovu tačku, ali nije razlog to što sam izašla. Slučajno sam rođena u Orašcu i odrasla i živela u 6. reonu. Pa taj put koji vodi do Mikicinog voćnjaka, vodi do moje kuće, do 100 kuća još i 100 njiva, pa vodi do groblja gde su sahranjeni moj otac i majka i svi ostali, tamo je stigla i voda i put i ulično svetlo. Pa sada ako je Mikica nasledio njivu od svog oca Miloslav Milojević, znači mi ne smemo da imamo put, mi mora da gazimo blato, a to je regionalni carski put, najkraći do Venčaca, širine 12 do 16 metara. Znači kad bi se uradio kao brza saobraćajnica, najbrže bi se stizalo do Mladenovca, Kosmaje i tako dalje. Prema tome, ako o nečemu niste obavešteni i ne znate tačno, nemojte s ove govornice da govorite neistine. E, toliko od mene. Zahvaljujem se odbornici Vlajić, Ognjen Zečević. Thank you.
na samom startu da se izvinemo što smo toliko neobavešteni, prosto nismo bili u Orašću odavno i ne zamerite nam, nismo te carske puteve spoznali, ali ćemo se stvarno potruditi u budućnosti da odemo tamo. Na samom startu da se osvrnem na jedan govor jednog prethodnika, malo pre, kojim je za mene ovako jedno vrlo bitno zapažanje, da u svom izlaganju nijednom nije pomenuo Aleksandra Vučića. I meni je to ovako jedan vrlo bitan signal, to nam upravo govori da ta grupacija oko ovog gospodina ovdje izla neće biti u ovoj novoj stranci koju formira Aleksandar Vučić. Tako da gospodin i vi, Zečić, ajde, odbornici, da imate tu vidu. Reda, mislim, što se formira, tiče, znači opet, što se kršimo tiče, poslovnik, ja se izvinjam što se prekidam sada, ali zaista moram da usmerim i druge odbornike, znači da se držimo zaista onoga što je na dnevnom redu. Jer ovako stvarno dugovlačimo raspravu i onda se javljamo za replike i izazivamo neke stvari koje uopšte nema potrebe. Predsjedniče Skupštine, upravo ste mi dali vi, Jan Šlagor, sad, da ste bili razumni i da ste hteli da uslišite konstruktivne predloge opozicionih predstavnika na konsultacijama odborničkih grupa, vi ste mogli prosto zdravo razumski da zaključite da 37 tačaka nije svrsishodno raspravljati u jednom danu i upravo mi dokazujemo to da smo mi na trećoj tačci dnevnog reda, mislim da će uskoro 14 časova. Tako da prosto samo treba poslušati neke konstruktivne predloge, a posebno imajući u vidu činjenicu da su danas vrači, lekarska slava, da mnogo ljudi ide, međutim vi to ništa niste usličili, sad vi mene ovdje zbog nekih minut pokušavate da uvedete u tokove. Zahvaljujem tome i zamolio bih vas samo da mi obračunate to vreme. Naravno, naravno. Što se tiče ove odluke o izvršenju budžeta, ona najbolje govori o stanju u financijama u našoj opštini i ovdje se kroz ovo izvršenje nameće jedno pitanje koje je ovako isto zdravo razumsko pitanje. Gde su nestale ugostiteljske usluge i usluge za reprezentaciju, pošto više ne možemo da ih vidimo uopšte, da li su ove tablice, obrasci, što kažete, vi malo prepromenili, ili je to sve otišlo pod ove usluge po ugovoru. Dakle, poštovani građani, do 30. to je septembra ove godine je već izvršeno 54% tog iznosa, dakle 115 miliona je planirano za neke usluge po ugovoru ili 1 000 000 eura. Dakle, nameće se jedno prosto pitanje, ljudi, koje su to usluge po ugovoru, šta je to? Koje su to specijalizovane usluge? I kad idemo dole po pozicijama, možemo jasno da vidimo, recimo, evo, na primjer, radi imamo, recimo, opštinsko veće kao izvršni organ vlasti. Opštinsko veće ima budžet od 10 miliona 650 hiljada dinara, od toga plate 2 miliona i 300 hiljada, doprinosi 400 plus 100, a usluge po ugovoru 7 miliona 400 hiljada. Neko malo pre reče, ne mogu sada setim ko je to rekao, kaže, mi iz opozicije ne dajemo nikakve predloge. Evo predloga konkretno. Ukinite primanja članovima opštinskog veća. Konkretno. Ukinite, jer član opštinskog veća, to je jedna čast i to je čovjek ispunjen, sposoban, koji bi trebao da da doprinos razvoju svog grada. Drugo, to su uglavnom ljudi koji se ne sastaju svakodnevno i tih 10 miliona usmerite u nekom drugom smeru. Primjera radi, napravite bazen za 3-4 godine od tih sredstava. Konkretan predlog. Drugo, tražim odgovor vrlo konkretan. Pojasnite nam ili nas uputite na koji način mi možemo doći do konkretnih informacija, pošto iz ovih vaših obrazaca nama usluge po ugovoru ne znači ništa. Dakle, dragi građani, 1 000 000 eura ide za neke usluge po ugovoru. Ono što bi još se osvrnuo u svom daljem izlaganju jeste, imajući u vidu da nisam bio odbornik u prethodnom sazivu ove skupštine, a ovdje se konstantno pominju neki krediti, zamolio bih da mi se da odgovor, to jest građanima da se da odgovor konkretan, vrlo je bitno za ovo izvršenje budžeta. Kredit od banke Inteze koji ste uzeli od 715.000 eura, koja je svrha tog kredita, imajući u vidu da dugujemo još 560.000 eura, i uzeli ste kredit od 319.000 eura isto od banke Inteze, dugujemo još 250.000. Dakle, nekih 1 000 000 eura ste se zadužili, ako možete samo da mi odgovorite u koju svrhu. Ja sam nešto načuo koju, ali prosto bih želeo. E sad, ono što je jako bitno jesu upravo kapitalni projekti.
Poštovani građani, to smo ponavljali danas više puta, možda postajemo malo i dosadni, ali prosto nemamo drugog načina da dođemo do odgovora. Malo pre se kaže ništa konkretno. Neko ovde izlazi koje je odgovorno lice ove opštine, priča ovde o nekim pojedinostima, nekim strankama, drugo, ne znam kako je vez ima, odakle koji investitor dolazi, nama su svi investitori dobrodošli. Iz Republike Srpske, da, tačno je, mi smo poslali pismo namerama u saradnji sa našim prijateljima iz Republike Srpske, ništa nije sporno. Ali mi nijednog investitora ne vide smo za ovih 10-12 godina, nijednog jedinog. Ne znam što, zbog čega smo mi ovde zaključan grad, kako kaže vaš koalicioni partner iz Pravog puta, Marina Blagojević, je rekla da smo mi zaključan grad, da nemamo nijednog investitora. Ja se tu slažem s njom u potpunosti. 100% tačno. Međutim, vi na taj način ste oterali gospodina Aleksića, koji je bio jedini investitor u ovoj opštini, pa nastavljate tu praksu, ucenjujete investitore i evo najskorija ucena gospodina Radovana Milovića iz Tubline, koji je čovek ugovorio radove za izvođenje zemljanih radova, ugovorio sve, platio i onda ste ga vi ucenili da ne može da radi Čavka, nego mora da radi Trgoš Pećirić. Tvrdim, kažem, vi ucenili. Postoje dokazi. Za ovo sve što ja pričam, gospodin Radovan Milović stoji na raspolaganju da daje odgovore na sva pitanja. To sam čuo lično od njega. Što se tiče drugih projekata, ovde se provlači opet, pa nikako da čujem odgovor, u izvršenju budžeta je bilo planirano 86 miliona za famozni Đućin Parkić, nikako da čujem odgovor zašto smo, a izlazili su predstavnici predlagača od više puta, odgovorite nam konkretno, iz kog razloga je se došlo sa 86 miliona na 65 i kako smo uopšte došli do ovih 86 miliona? Vrlo prosto pitanje, ne znam zašto ne može da nam se to odgovori. Drugo, malo pre smo čuli ovde da smo raspisali tender za rekonstrukciju krova starog zdanja, a takođe smo čuli da nemamo projekat. To jest da postoji mogućnost da će neko donirati projekat i da postoji mogućnost da ćemo ga možda sami platiti. Molim vas, prosto pitanje, kako ste raspisali tender ako nemate projekat? Kako ste došli do toga? Prosta stvar. Drugo, ovde se spominje u kapitalnim investicijama izgradnja potpornog zida 7,5 miliona, izvršenje nula, upućen sam direktno u taj slučaj. Više puta sam postavljao pitanje ovde i ljudi koji žive u naselju kod filter stanice, da bi prosto došli do odgovornih lica u ovom gradu, oni su morali da se samo organizuju, da osnuju udruženje građana kod filter stanice, da bi prosto spašavali svoje glave, jer već evo 4-5 godina ne može da im se izradi jedan potporni zid. Sad smo došli do neke cifre 7,5 miliona i to još uvek nije izvršeno, dakle novembar mesec neće sigurno ni biti izvršeno. Građani posećuju predsednika opštine svakih 10 dana, on im obećava, kaže Ranka će da završi, zove Ranku, Ranka ne zna ni gde ni šta je i to tako funkcioniše, Ranka Furtula. Vidimo da ste ovde ovde ste stavili ispitivanje konstruktivnih elemenata objekta staro zdanje, 1.500.000, a u drugom rebalansu vidimo da je to 828.000, dakle smanjeno i to ako može da se odgovori. Iz kog razloga? Dakle, ono što je jako bitno ovde i što sve nas boli generalno jeste ono što se konstantno pominje, a sve je to asfaltiranje. I svi odbornici iz Srpske napredne stranke, a pojedini iz socijalističke partije ako ih ima i sela, su siguran sam da nisu slepi pored svojih očiju, da prosto mogu da vide u svojim selima šta je urađeno, šta nije urađeno. I prosto ne treba nima niko da čita ovde šta je urađeno. Pa bi ja na osnovu svega toga što je urađeno postavio jedno jasno pitanje. Koja ulica od tih stotine kilometara koje ste radili je tehnički primljena, koja ulica je rađena po projektnoj dokumentaciji i ko je donosio planove asfaltiranja. Pa ćemo onda mi vrlo jasno onda nakon toga ići u nadležne ustanove lokalne da vidimo, da se uverimo koliko je to plaćeno. Dakle, ako vi asfaltirate, ja jeste da nisam, što bi rekli, stručnjak, ja jesam možda malo opšti stručnjak opštih pravaca, što bi rekli ovde neki, ali mi imamo, hvala Bogu, i te posebne stručnjake i oni bi mogli da utvrde da nije bezbedno, da recimo primjera radi, u Jeloviku imamo ulicu koja je 2 metra široka. Pa tu ne može, ljudi mi se žale, ja ne spadam, ja stvarno imam komunikaciju, ja se bavim poljoprivredom, igrom slučaja imam i balirku,
i krenuo sam svom prijatelju da izbaliram nešto u jeloviku i zaglavio sam se u jednu obalu. Dakle, imamo novo asfaltirani put, to Radiša Pavlović sigurno zna to. Imamo jedan put od 2 metra, gore novo asfaltiran, maslačici su iz njega počeli da rastu i ja sam krenuo svojom balirkom gore i zaglavio sam se u obalu, dakle nema ni kanala, ničega. Ja se prosto pitam da li je bezbedno saobraćati takvim putevima u koji se ulaže ozbiljan novac. Dakle, postoje jasno uređeni zakoni koji definišu na koji način se nešto asfaltira. Ne možete vi asfaltirati tako što ćete doći u predizbornoj kampanji, pa vi sad pričate ovde nama, to su ovi ljudi iz mesnih zajednica. Evo oni tu sede pa znaju koliko su se oni pitali išta. Sve funkcioniše preko jednog telefona. Nama je to, mi smo to znamo i prosto to je tako. Ali dajte malo, vratite se u zakonski okvir, zna se kako se nešto asfaltira. Odgovorite nam koja ulica je tehnički primljena od svih tih koje ste asfaltirali. Zahvaljujem se toliko. Zahvaljujem se. Reč ima Jelena Miljković. Pa Mikica Vasić. Jelena Miljković, pa zatim Mikica Vasić. Poštovani predsedavajući, kolege odbornici i dragi građani opštine Aranđelovac. Pre nego što počnemo izveštaju odluke o budžetu, zamolila bih gospodina Milojevića da pre nego što izgovori da je video ponašanje opozicije, obrati pažnju na svoje odbornike i na njihovo ponašanje koje uopšte ne priliči politici. I na one ljude koji se bave spletkama i smicalicama, a pozivaju se na njegovo ime. Toliko. Što se tiče izveštaja o izvršenju odluke o budžetu opštine Aranđelovac za period od prvih 9 meseci, za organe opštine navedeni su Skupština opštine, predsednik opštine, opštinsko veće, opštinska uprava, agencija za imovinu, turistička organizacija, ustanove kulture i tako dalje. Zanimljivo jeste da su za sve ove navedene organe opštine posebno izdvojene usluge po ugovoru, zatim specijalizovane usluge i naknade u naturi. I to sve neprecizirano šta i neobjašnjeno detaljno. Kakve su to usluge po ugovoru i naknade u naturi koje se plaćaju novcem građana? Iznosi su zaista milionski, pa na primer Skupština opštine usluge po ugovoru za prvih 9 meseci ove godine plaća 21 milion plus 21 milion i 200 hiljada plus specijalizovane usluge 500 hiljada, pa se opet ponavlja, ako se ne varam, usluge po ugovoru 5 miliona 140 hiljada. Dakle, bilo bi poželjno da nam predsednik Skupštine obrazloži kako nama prisutnima ovde, s obzirom da smo svi mi ovde Skupština, tako i građanima koji nas gledaju, za šta se uplaćuje i kome toliki novac i to samo za prvih 9 meseci. Zatim imamo socijalnu zaštitu neklasifikovana na drugom mestu. Tu je i ukupno izdvojeno 15 miliona 753 hiljade, od čega je čak 12 miliona 75 hiljada ponovo za nevladine organizacije, kažem ponovo zato što u skoro svim stavkama su prikazane milionske dotacije nevladinim organizacijama, pa bi zaista trebalo opština, odnosno aktuelna vlast, da objasni, odnosno saopšti jasno građanima kojim se to organizacijama pune fondovi iz opštinskog budžeta, odnosno iz džepa građana opštine Aranđelovac. Moram da napomenem i da je sa pozicije tekuće rezerve, koja je prvim rebalansom budžeta planirana da bude 71 milion, prebačeno 8 miliona samo za novčane kazne i penale po rešenju sudova. Zatim, još 243 hiljade za novčane kazne i penale po rešenju sudova turističke organizacije. Čije mi to kazne plaćamo? I zbog čega? Ovakva neodgovornost je zaista nedopustiva i ne smemo dozvoliti da ljudi koji inače u principu Srpska napredna stranka postavlja na odgovorne funkcije
zbog svog nestručnog, očigledno i neodgovornog pristupa toj istoj funkciji, izlažu upravo opštinu i opštinski budžet plaćanjima kao što su novčane kazne i penali baš po rešenju sudova. Odbornička grupa Srpske stranke Zavetnici je mnogo puta iznela da svaku instituciju trebaju voditi stručni kadrovi i odgovorni ljudi koji su sposobni da nose svoju odgovornost i da rade nešto korisno za ovaj grad, a ne da se i dalje nastavlja praksa stranačkih zapošljavanja i da dolazimo upravo do ovakvih situacija, da se oštećuje budžet i da se plaćaju kazne zbog ljudi koji prave greške u obavljanju svojih dužnosti za koje su inače debelo plaćeni. I za kraj bih samo napomenula građanima da je inače i dalje aktuelna rodbinsko-stranačka zapošljavanja, jer je u poslednje kadrove JKP Zelenila zaposlena i supruga bivšeg radikala, koji sada već podržava Srpsku naprednu stranku. I sramotno je da se ljudi u našoj opštini i dalje, konstantno, pogotovo u ovim situacijama, otimaju oko kancelarija kada se deca leče SMS porukama i da se otimaju od toga ko će više članova svoje porodice da zaposli. I još jednu stvar da ne zaboravim, jako bitnu, a to je da je na moje pitanje što se tiče budžeta, koliko je opština u zadnjih 10 godina platila RTV Šumadiji za pružene usluge, dobila sam tabelu sa iznosima od 2016. godine 2.275.800. 2017. godina 2.106.599. 2018. 4.101.599, 2020. 3.999.600 i 2021. 4.011.600. Za 2020. godinu nisam dobila, a mislim da bi trebalo, pošto bi trebalo da se nađe upravo u izvršenju budžeta. Tako da radio televizija koja je kupljena, ako se dobro sećamo, za oko 40.000 evra bi trebalo da ima primanja mnogo manja iz opštinskog budžeta, s obzirom da i ne izveštava realno ako nije u interesu upravo same televizije ili vladajuće strukture. Hvala. Mikica Vasić ima reč. Poštovane kolege, poštovani građani opštine Aranđelovac, želim da se javim povodom ove tačke dnevnog reda i povodom kolega iz opozicije koji su naveli da radovi u mesnim zajednicama samo teku kada su predizborne godine. Mogu samo da navedem da u zadnjih 10 godina uradili smo oko 10 km asfaltnog puta i to svake godine, uključujući i one normalno koje nisu bile izborne te godine. Tako da to pada u vodu. Drugo, kolegama iz opozicije bi preporučio da samo šetaju slobodno i onim stvarima koje smo uradili, a normalno i onim stvarima koje nismo uradili, ali samo treba da znaju da ćemo i to mi uraditi. Ne samo zahvaljujući našoj politici, nego zahvaljujući poverenju naših građana koji su nama dali da to i uradimo, jer jedino u nama i vide pravog i realnog političku opciju koja može da izađe njima u susrete. Ne zameram ništa opoziciji osim kolegama koji izađu i govore o tome šta smo uradili ili šta nismo uradili. Zameram onim kolegama koji su izašli na govornicu da nam govore upravo ono što smo mi uradili za tih 8 godina, a oni za njihovih 10 godina koji su vladali nisu uradili ama baš ništa po tom pitanju. I normalno da im je lakše kada sede da napadaju, nego da izađu na terene i da se suoče sa svim problemima, realnim problemima koje imaju i građani, a i mesne zajednice i da se po tome realno zabavimo, a ne da samo napadamo. Ja lično mogu da kažem za moju mesnu zajednicu da sam prezadovoljan radom, zato sam i stupio u stranku napredne, ne zbog ljubavi prema pojedinim ljudima ili šta ja znam čemu sve još, nego zato što smo stvarno
svake godine radili dosta kapitalnih stvari koje znači egzistenciju za moje meštane gde živimo i samim tim smo i zadržali dosta stanovnika da ostanu i da rade tamo. Ima kolega koji imaju svoje tamo panoje, a nisu ništa uradili za selo, ali su dobili su glasove i ja to poštujem, a nadam se da će to razumeti i shvatiti da nam sledi da se dogovaramo, a ne da se raspravljamo. Hvala. Zahvaljujem se Mikici Vasić, odborniku. Za reč se javila Daliborka Trifunović. Dobio sam jedan predlog od odbornice vezano za određivanje pauze. Pauzu bi dali, znači, kad se posle ove dve tačke, znači, da završimo PGR i poljoprivredu. I onda damo pauzu od jedno 20 minuta, pola sata. I onda... Sve će da prije. Izvolite. Pa tako, mislim, nije to, mislim da ne iziskuje, mislim već smo prešli daleko, ali razumem poštovane i kolege, opravdani zahtev koji je upućen, mislim da ne bi sad iznosio šta je opravdani zahtev, u redu. Mislim... Poštovani predsedavajući, poštovani građani, napravio bih mali osvrt na neke činjenice u vidom u izveštaju o izvršenju odluke budžeta za period od 1.1.2022. do 30.9.2022. godine. Da počnemo od planiranih i izvršenih rashoda, pa tako imamo nagrade za zaposlene 8.910.000, specijalizovane usluge u iznosu od 84.108.533 dinara, od toga izvršeno 68%. Usluge po ugovoru 115.443.976 dinara, izvršeno 54%. Dotacije nevladinim organizacijama čak 107.775.000, stepen izvršenja vam je 70%. Onda rashodi direktnih korisnika budžeta, pa tako u rashodima Skupštine imamo na raspolaganju 33 miliona. Od ta 33 miliona, 21.200.000 je opredeljeno za usluge po ugovoru. Nagrađivanje su u iznosu od 350.000 zaposlenih. Daliborka, izvini. Molim vas, znači, gospod odbornici, molim vas samo da ne dekoncentrišemo odbornicu Trifunović. A specijalizovane usluge 500.000, pa opet utrošak za usluge po ugovoru od 5.140.000. Predsednik Skupštine i dalje ista meta, isto rastojanje, košta nas 18.470.000. Takođe, famozne usluge po ugovoru su visoke i iznose 11.800.000. Specijalizovane 600.000 i taman kada se naviknete na ovu terminologiju, pojave se naknade u naturi. Kome tačno se daju i za kakvu vrstu usluga kada su u naturi? Ali mi, evo, možda zbog ovog ekonomskog tigra, polako, ali sigurno se vraćamo u doba robnih razmera. Opštinsko veće tik zaostaje, pa iznos tih usluga po ugovoru je 7.400.000. Svi navedeni su direktno korisnici računa budžeta opštine jer nemaju svoj. Zato bih molila da se građanima objasni o kojima to tačno se uslugama radi i ko su krajnji pružaoci istih. S obzirom da se radi o novcu građana, dalje bih pomenula i Kancelariju za mlade koja raspolaže sa 19.521.676 dinara. Ne bi to bio neki problem, s obzirom da Agencija za imovinu ima tek neku hiljadu više, a to je 19.610.000. S obzirom da ne možemo da poredimo čime se bave jedni, a čime se bave drugi, laički posmatrano kao stručnjak opštih profila, može li neko da mi objasni i ovaj paradoks? Iako Agencija za imovinu stalno nešto obećava, te rekonstrukcije ovog, te stare uprave, poreske uprave, zgrade, te, eto, i staro zdanje kao svojina opština spada i ovaj Agenciji za imovinu, ali ja mislim da bi Agencija za imovinu trebala da ima mnogo više sredstava u odnosu na Kancelariju za mlade. Tuga jedna je kada nakon svih ovih cifara pročitate da Fond za mlade talente opredeljeno mu je samo 3 miliona.
To je očigledno potpuno nebitno za našu opštinu. Onda vam te postane jasno šta su prioriteti čelnika ove opštine. Pa tako za dotacije za nevladine organizacije je izdvojeno preko 90 miliona. Gospodo većnici, koje su to nevladine organizacije koje se finansiraju sa skoro 100 miliona? Mi smo više puta to postavili kroz odbornička pitanja, danas danju nismo dobili odgovor. Ni koje su, ni koliko kome odlazi, niti bilo šta. Ako malo zakopamo dalje, za mesne zajednice je izdvojeno samo 9,5 miliona. Za poljoprivredu 23 miliona i 600 hiljada, pardon. Gdje vam je izvršenje samo 0,78%. Ja moram da vas pitam, šta radite bre? Kada mislite da pružite podršku poljoprivrednicima? Ja moram da vas podsjetim da je sada već 11. mjesec u pitanju. Znači, uveliko su završeni poljoprivredni radovi, ja kao neko koje je odrastao na selu sam i tekako upućena, subvencije nemaju sada svrhu, znači, kako možete samo da bude izvršenje od 0,78%. Napravila bih kratki osvrt na kapitalne projekte iz ovog izveštaja i u prethodnoj tački sam pomenula izgradnju objekta za decu ometenu u razvoju, gdje vrednost projekata je opet 31 milion i ovdje moram pomenuti izradu projekta otvorenog bazena od 3 miliona. Pa koliko će da nas košta taj bazen kad konačno počnete da ga gradite, s obzirom da ga prebacujete iz godine u godinu i to tako traje. I večiti tekući problem je Žućin Parkić, gdje je njegova vrednost, zamislite, opet 86 miliona. Ja ne znam da li da se dogovorimo da li je to 30, 65 ili 86. Zahvaljujem se. Samo nisam završila misao. Sa vama je ovo sve izgubilo svaki smisao i imam osjećaj kao da sam na pijaci. Jer vaši izveštaji nikako da se usklade, a realizacije istih, to o tome ne možemo pričamo. I zamolila bih vas da ozbiljnije pristupite izveštajima i rebalansima, jer ovako ćete našu opštinu izložiti podsmehu. Verujte, i moja čerkica koja je drugi razred osnovne škole ozbiljnije pristupi svojim domaćim zadacima i matematikama, nego vi u stručan kadar. Vaša politika razvoja se nasniva samo na paradoksima. Hvala, izvinite. Zahvaljujem se. Gospodin Zečević, izvolite. Poštovani Aranđelovčani, moji prethodnici su mnogo toga rekli. Pogotovo mogu da pohvalim ljude iz Srpske napredne stranke, odbornike koji su se javili iz povodom ove tačke i da bi trebali više puta da se javljaju, a pogotovo gospodin Mikica Milović koji je isto se čovjek javio posle toliko godina da kaže šta je uradio za zadnjih 10 godina, opet kažem, dete od 10 godina, znate koliko je. Hoću da vas podsjetim da Srpska stranka Zavetnici nikada nije bila u vlasti i da nemamo odgovornost ni za šta se radi zadnjih 10 godina, tako da nemoj da nastavljate u neke konfrontacije sa drugim ljudima, ali zato hoćemo da skrenemo pažnju građanima šta se radi i gde idu njihove pare. Hteo bih da pohvalim gospodina Mikicu Vasića iz Progoreoca i gospođu Milanku Vlajić, što su izašli lepo, rekli, nije sporno, ali moram da vam kažem, gospodo, da ste vi u jednoj velikoj zabludi. Vi gledate nešto kao što gledate Pink parove i ostale stvari i vidite kao nešto se uradilo. Ljudi, ali znate li vi koliko je to plaćeno? To je sad isto kao u prodavnicu, obučete se i platite nešto 5 miliona evra. I vi ste se lepo obukli, gospođo Milanka, danas, ali ste to platili parama, ne kažem sad, nego vam čisto pričam kako to izgleda. I hipotetički, jeste, pravo ste. Tako da gospodin Mikica Milović izađe pa nam pročita, posle 10 godina staža i u Skupštini, gospodine Miloviću, naučite 4 rečenice i recite ovde kao čovek nešto. Gospodine Zečević, obraćajte. Pa neću više, gospodine, ima repliku, čovek ne kaže da koji sam upravo. Nemojte me prekidati na ime Mikice, vi se skačete odmah, gospodine. Ne, nije tako. Tako da, gospodin Mikica Vasić, ma Vasić nije Milović, gospodin Mikica Vasić i gospođa Milanka su bili u zabludi. Jer vi ne znate, ljudi, vi samo pričate da je urađeno asfaltiranje u redu. Mi tu u 21. veku pričamo o asfaltiranju, da li ima neko put do kuće, ljudi.
to je katastrofa. A zašto se radi samo asfaltiranje? Ste se zapitali nekada? Pa zato što imamo dobru lovu, imamo spregu gospodina Mikice Milojevića, gospođe Ranke Furtule i krajnjeg izvođača Zorana Arsenijevića. A on neko kaže, imao je gospodin kompaniju, imao je kompaniju jedan skip i jedan kamiončić od 30 godina. To je imao gospodin Zoran Arsenijević, lako je to videti. A sad ima čovjek milione, on je milioner. Na grbači ovog naroda. A ne bi mi bilo krivo da je milioner. Nego zbog toga što nijedan put nemamo sa tehničkim prijemom, što su rekli moji prethodnici. To je problem, gospodo moja. To je problem. Mi nemamo protiv nikoga ništa. Mi volimo naši investitori za Aranđelovca. Gospođa Desanka Milanov kaže imamo uvoz, izvoz u stvari. Pa to su naše kompanije privatne koje pozdravljam ovaj put i Bekament i Peštan i ostale. I nek dođu na jedan sastanak da kažu kad su i pozvala gospoda i da li ova gospoda treba da predstavljaju naš grad, ova dva gospodina Mikica Milović i Boja Radović. Dokle više? Jesmo mi zaslužili da nas njih dvojica predstavljaju? I da druge? Znači nismo. Postavljam vam pitanje isto. Gde su nam marketi kao što je Lidl, kao što su ostali marketi Univeresport, Tempo koji ima ostali gradovi? Gde? Ne može dođu, zaključano, to se kupuje, ne može, kupuju se sve lokacije, zna se ko kupuje. Mi nemamo lokaciju, pričat ću posle o tome. Drugo, za poljoprivredu, kažete mi dajemo za poljoprivredu, za naše seljake. Iskorišćenost 0,78% gospodine Mikice Vasiću, vi ste izašli pred sela, svaka čast. 0,78% iskorišteno za poljoprivredu. To ste vi napisali, ne, ja izmišljam ja. I sve to, znači, stavili ste na drugoj strani ovde mesne zajednice, pa ste ih lepo pobrojali ovde i piše nijedna mesna zajednica nema račun. Zašto nema račun? Pa zato što nemamo izbora za savete mesnih zajednica već koliko zadnjih godina. I to je prekršaj gospodina predsednika Skupštine, što nije raspisao izbore, a o tome ćemo na drugom mestu. Tako da, draga gospodo, vi pričate nešto što uopšte nije realno i ne znate u pare. Znači, ja što ne znate u vreme, ne znate u pare više, bre. Znate li vi koliko je milion eura, koliko je dva, koliko je deset? Pa to su milioni ovde kroz ovo pročitajte zašto naši građani, mi svi dajemo pare za to. Ali imate spregu i oni nam se smeškaju, evo gospodin Mikica mi se smeška sa prvog mesta i kaže pričaj ti Zečeviću, a ja... Samo stavljanje vrice. U redu, gospodine. Pa nemoj da me ometaš, bre, kad pričam. Ne ometam tu uopšte. Ajde više, bre, čovjek, dosta više. Znači, nemojte. Repliku ima gospodin Milojević. Ne ometam uopšte, nego samo se direktno obraćam. Rekli smo da ne. Ja znam da sam uvek i meta i izazovno sa sve ove naše opozicione kolege, ali zašto? Mikica Milojević je privrednik od 1987. godine. Radio sa svim privrednicima, ima ime i prezime, ima svoju imovinu, ima svoj kapital, nikada ne vičem za ovom govornicom. Znate, neko ima utisak da ako viče da je mnogo hrabriji, da je mnogo pretnje može da nanese pojedinim ljudima, da se oni plaše njega. Ne plašim se ja nikoga od vas. Ama baš ni ovolicko. Ali šta je poenta? Znate, to negde prođe. Kad sam bio sada na godišnjem odmoru, zove me doktorka Svetlana Grujić. Kaže, Mikice, molim vas, da li možete na neki način da mi pomognete? Imam ozbiljne pretnje od gospodina Zečevića. Šta, doktorka, ja vama da pomognem? Kaže, evo, ja sam išao u policiju, prijavila sam to da imam ozbiljnu pretnju. Po tom slučaju, šta ja sad mogu i ništa nisam mogu ni da uradim. Šta, zašto ja međusobne odnose? Šta se desi? Doktorka Grujić morala da napusti tamo kao šef radiologije, načelnik, kako se to zove u njihovoj službi, jer tamo inače u gore, u zdravstvenom centru dominira porodica Zečević. Znate, porodica Zečević dominira gore. Samo da nosimo lične podatke, mislim, ali već je bilo... Podatke, sve ja podatke iznosim i ovo. I prijava policiji ima zapisnik, završen pritisak i na šta će doktorka Grujić
nađe, skloni se, pametna žena, neće da ulazi u konflikte i ode za to polo. Bože, šta se desi, da vidite, igrom slučaja, doktorka tamo prime za načelnika radiološke službe gospođu Orlović, suprugu za načelnika Zečević. Dobro, nije dementa, dobro što me posjećate. Nemojte da dobacujete s mjesta i nemoj da vređate. Lepo je to tako raditi, lepo je to pričati, ali ko priča o onom rebalansu gde je u društvenoj firmi zapošljavanje? Gospodin radi dugo u hitnoj službi. I svaka čast, ne treba tamo napustiti hitnu službu, jer tamo imate mogućnost da dođete do svih starijih osoba, da vidite njihovo materijalno stanje, njihovu situaciju, da bi sutra napravili jedan ugovor o doživotnom održavanju i napravili 150 nekretnina u svom vlasništvu. Odlično, te službe... Ja vas molim da ne iznosimo, gospodine. Kako bre, da iznosim na odgovore koji je mene i rekao. Zašto? Samo polako, ništa, ja nemam ja straha. Ja se ne plašim vas što mnogo vičete. Imam ja još mnogo priča, to ćemo poslije. Da, to ti, tvoj. Nemojte sam mesta. I lepo u službi, odlična plata, možda se kupi 150 nekretnina za par godina rada u hitnoj službi. Razumete? U raznim seoskim mestima i to sve. Repliku, ja sam ispričao repliku. Pričam, Dunja, nemate razloga, ni vi da dobacujete. Kolega Gavriloviću Dušane, vi ste moj kolega. Kako ste kolega? Pa niste po stručnoj spremi, ja sam tehničko lice, vi ste ekonomista i sve to lepo. Ali obzirom da vaš kolega, odnosno vaš tu iz vaše grupe, proziva, kaže, kockari. Ja mislim da si ti isto jedan... Moj drug koji je sedeo sa nama i igrao kartu u tom penzioneru i mnogo njih. Sedeli, igrali preferans, zabavljali se. E, ali šta je imao, pošto smo mi sad kolege, on prethodno kad bude prozvao kockare, moraš i ti da se osjetiš prozvanje. Znači, ne, a to je ono sa kim si, onakav si. Ništa. Ja vas molim, isteklo je vreme, gospodin Milović. Jel isteklo? Nije, imamo, poslijemo nastaviti. Zahvaljujem se. Zahvaljujem. Ne, ali bila je replika znači na vaše izlaganje. Izvolite. Predsjedniče, samo ovaj. Znači, samo, znači, vezano za... Sačekajte samo, sačekajte, ne. Ja se vas molim, samo malo. Gospodine Zečiću, nema replike na repliku. Slobodite mi da kažem, slobodite mi. Samo malo, gospođo, ja vas molim, sjedite. Poštovani Aranđelovčani, videli ste izlaganje gospodina Milojevića, koji se razume u zdravstvo. On je glavni mag ovde koji se razume u zdravstvo i šteta što nije završio medicinu. Još mu je to ostalo, ali nije mu kasno, mislim, čovjek može da krene da polaže, uopšte nije problem. I taj čovjek je našao primer Svetlanu Grujić, doktorku, prvo jednog velikog izdajnika koja je bila na listi kod Dragana Jovanovića, pa prešla kod njega brže bolje. A evo moji kolegi ovde prisutni, pa ako imaju srca i nek izađu, nek kažu ko je Svetlana Grujić. Svetlana Grujić, koju sam ja poslao mog pacijenta, koja nema žučnu kesu, a ona opisuje da ima žučnu kesu i ostale stvari. To je stručnjak Svetlana... Samo vam kažem, znači nemojte o ljudima koji nisu ovdje iznosimo podatke. A što je on pričao o toj ženi? Šta je? Ja samo pričam što je on pričao. Znači evo, prekidaju me opet, znači to je ta osoba, nije problem, zna se ko je šta je. A gospodine Milojeviću, ako vam smeta porodica Zečević, rekli ste sad da vam smeta. Nije problem, pitajte metu ostojanje gospodine Milojeviću pa da vidimo šta i kako. Uopšte nije problem. Ako vam smeta porodica Zečević, vama gospodinu Blagojeviću, što smo učni, što radimo, što se borimo i što kažete imamo 150 nekretnina, kako ste ih samo izbrali gospodine Milojeviću, a šta vi imate gospodine Milojeviću? Sve.
Nema, Borica Zečević narodne pare nije trošila iz budžeta kao vi šibicari jedni. Nek vas bude sramota. Molim vas da se obraćate. Nek vas bude sramota, poštovani šibicaru. Poštovani šibicaru, sram te bilo. I poštovani kockaru, sram te bilo. Uništavaš Aranđelovac i uništavaš omladinu. Gdje je moja generacija? Gdje je generacija mlađih ljudi, gospodine šibicaru i kockaru? Gdje je? Otišla. Otišla zbog vas. A neće zbog Borice Zečević. Oduzimam reč. Oduzimam reč. Moja supruga može da napravi i vas i gospođu Grujić. Kako stoji po stručnosti. I može i vas da snimi, da vidi da nešto vam se dešava u glavi, čim mešate. Gospodine Miloviću, to vam kažem kao stručnjak. Gospodin Zečević, znači molim se. Gospodin Milović. Pa nema replike na repliku, zato što je bila malo pre replike. Ima replike na repliku, jer se otišlo je sve, mislim, do đavola. Nemoj, dajde. Jarić. Sima, ajde ovo, molim vas uvažavanjem da se i ovo sram vas bilo, znači zaista nema smisla. Pa nemojte, gospodine Zečević. Znači, uvažavanjem se obraćajte i predsjedniku i vama. Mogli predsjedniče da nastavim. Izvolite, gospodine Milović. E, vidite ono što sam rekao, malo pre, mislite da vika povišeni ton nekoga drži u strahu. Šta je problem? Ne. Baš najmanji strah. Svaka čast vašoj supruzi i ona uopšte nije bila tema ove priče. Da znate samo. Znači ne, nikada ona nije bila, ja sam samo rekao zbog vas da gledajte čuda, vi napadali tamo, a na njeno mesto došla vaša supruga. Najverovatnije da jeste. Ali ne ulazim ni to. Uopšte mi to nije bitno. Ja sam samo rekao, moja prošlost je, zna se. I vaša se zna. Svačija se prošlost zna. Ništa nije sakriveno. Ja sam kao privrednik nikada se nisam obrukao, nikada nisam uradio nešto protivzakonito. Mogu da kažem samo malo pre i o tom stanu u Beogradu. Privatno stanujem već 7-8 godina. 8 godina stanujem privatno. Kupio sam 2 stana u Beogradu pre 15 godina, 20, koji su nažalost propali. Nema veze. Stanujem privatno. Privatno. Privatno stanujem i nebitno je, mogu da kupim 15 stanova, ako hoću, toliko imam dovoljno kapitala. Ali nemam potrebe. Od budžetskih, Jarediću, sredstava. Kad smo malo prije nismo završili priču, pošto sad imam još vremena, nisam imao puno što da kažem gospodinu Zečeviću, ja tu porodicu poštujem, on to zna odlično i sa njegovim ocem i sve to. A to što je on otišao u drugu stranu, sad to nema veze nikakve. Kad sam pitao komunalnom, a zašto ste umanjivali to, niste isplaćivali doprinose, pa kaže naš nadzorni odbor, je posle svake sednice morao da ide na reprezentaciju na ručkove. Ja se čudim, preko, pa šta ima veze? Ali, kaže, morali su da imaju svoj budžet. Eto, tu su taj novac koji je nestao, ono što ste rekli malo. Zahvaljujem se, Miloviću. Samo malo. Ima Vlajićka repliku i ti imaš repliku. Imaćeš pravo na repliku, za slobodu. Samo Vlajićku, molim te, pusti mi. Imaćeš pravo na repliku, ima pravo. Jarić ima pravo na repliku, Milan. Poštovane kolege odbornici. Izvinjam se, gospođo Vlajić, ali zaista, znači, moramo, poštujemo red. Ja sam trebala se javim pre svih njih, pre 5 puta. Izvolite, Vlajić. Ali, znači, bitno je ko glasnije govori, ko se više ljuti, ko skreće pažnju na sebe. Pa dobro, ja ću čekati, starija sam žena, imam strpljenja, proživjela sam život. Kada sam došla u Srpsku naprednu stranku, znači, prva stvar koju sam danima molila, to je Kaljavi park, Zvezdara puna blata, katastrofa, neosvetljena. Da bi mi sada neko ovde govorio kako se ja ne razumem u pare, ja nisam ekonomista, ali zato imam sina diplomiranog ekonomista.
Nemoj odobati. Imam i drugog. Gospodin Zečević. Pa imam ko da me posavetuje. I imam školovanu i snahu jednu, i snahu drugu, sve fakultetske obrazovanje. Pa mene interesuje. Znači nisam, bez obzira koliko ja imam stručne spreme, ja imam koga da pitam da li je to dobro što je urađeno ili nije, a nisam ni luda, umem da vidim. To nikada više u opštini Aranđelovac nije urađeno nego ovih zadnjih 10 godina. Nikada više. Naši građani to znaju. To znaju. To koliko je puta pa dalje prekidano. Pa ne znaju ovi gospodičići šta znači živjeti u selu. Pa ne znaju šta je put do njive. Pa ne znaju šta znači kad čovjek mora da izvuče letinu iz njive. Da mu treba makadam, da mu treba kamen. Znači, gledajući šta smo sve uradili za 10 godina, ne znam cifrene iznose, time se ne bavim, a znate zašto? Verujem predsjedniku i potpredsjedniku. I predsjedniku stranke i predsjedniku opštine, verujem. I ne verujem da su lopovi lažovi, ali znam da nikada više u opštini Aranđelovac nije urađeno nego za ovih zadnjih 10 godina. E sad, ko gubi ima pravo se ljuti. Šta ćemo, mi smo dobili izbore. To vam je što vam je. Vidjet ćemo za sljedeće. Zahvaljujem se, gospođo Vlajić. Ako mi nešto ispočitavaju ljudi koji nisu nikada bili u vlasti, prvi put su pa nemaju iskustvo, to još mogu i da prihvatim. Ali ako ovi koji su bili i ništa nisu radili, sada pričaju da imaju neku naknadnu pamet, e, to je stvarno teško prihvatiti. Puno hvala. Zahvaljujem se. Slovan Jaredić. Ona žena veruje ovo što priča i nemojte zameriti, korektna ona žena. Ja verujem u Boga, ne verujem ni u koga drugog, gledam papire, čitam i to je ono osnovu čega ja diskutujem. Osvrnut ću se na nekoliko neistina koje je ovdje izgovorio gospodin Milojević, a tiču se, ajde da kažem, evo, odbornici Srpske napredne stranke. Izglasali se predsjednika nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća. Znate li kako se on zove? Kako se zove? Zna neko u ovoj skupštini kako se zove predsjednik nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća? Zna Dunja. Toliko je taj čovjek bitan, to sam i ja bio. Posao radio stručno i za svoj rad, dok nisu, kada smo došli i zatekli u katastrofalnoj situaciji, prethodna vlast je ostavila i grad i komunalno preduzeće, nismo isplaćivali naknade za rad. Ja kao odgovorno lice, kao predsjednik nadzornog odbora, tad sam bio odgovorno lice i imao sam deponovan potpis, nikada ni jedan jedini dinar nisam potrošio na reprezentaciju. Ni jedan jedini. I gospodine Milojeviću, to se trebali. To, ili su vas slagali. Ne, pročitajte ponovno, pokažite gdje imate to. Ne, na fejsu. Znači, ja bih vas molio da govorite o istini, a ne govorite neistine ovdje. Sljedeća stvar koja je pomenuta, tražio sam da se u Skupštini opštine odvoji poseban fond za lečenje dece nekoliko puta u prošlom zasedanju. Ne da mi dajemo po 10.000 dinara, nego da se napravi poseban fond i da se na taj način to radi. Još jedna neistina koja je izrečena ovdje. A ono što je istina, a hvala Bogu, postoje dokumenta koje će donijeti sljedeći put o vlasništvu nad nekretninama, na kojim se mestima nalaze, a donijet ću i fotografije. Znači, ono o čemu pričate, o bivšoj vlasti, o tome kad je bila svjetska ekonomska kriza, ja ne pričam, neću o to da odgovaram, nalog je bio takav i niko u penziju nije otišao, a da mu nije isplaćen puni doprinosi i da mu nije bila posle toga isplaćena penzija. I to je još jedna od neistina koje govorite. Vi mislite, ako 10 puta ponovite različite neistine, da će one postati istina. Nažalost, gospodine Milojeviću, neće. A za ovo o čemu ja govorim, na sljedećoj sednici Skupštine imat ćete i fotografije i dokumentaciju. Za gospođu Milanku, jedna, verujem da je žena iskrena u svemu ono i da govori ono što misli, ali prosto je nemoguće da u ovoj državi do pre 10 godina ništa nije funkcionisalo i ništa nije radilo dok nije došla Srpska napredna stranka. Slabo. Setite se, na primjer, penzija koje su potrošene od strane istih ovih do 2000. godine, koliko vam je vremena trebalo to da se vrati, da ne govorimo o drugim stvarima. I taj dug javno komunalnog preduzeća, kada nismo primili naknadu za rad, ali tada u upravnom odboru, ne nadzornom, to je razlika, koju vi ne pravite zbog toga što ne postavljate stručne ljude na mesta po zakonu, kako to zakon nalaže,
svoj rad nismo primali nadoknadu zbog toga što radnici nisu primali platu. Ja nisam taj koji mogu, jedini to da vam pričam, to mogu da vam priča 7-8 ljudi koji su bili članovi i mogu da vam pričaju ljudi iz sindikata javnokomunalnog preduzeća i zaposlenih javnokomunalnog preduzeća. Hvala vam. Zahvaljujem se gospodine Eriću, predsjednik opštine. Izvolite. Poštovani odbornici, dame i gospodo, predsjedavajući, ja kad sad ovo čujem, izgleda sam ja sanjao kad sam postao predsjednik opštine, pa smo obili noge gore tražeći direktora poreske i 100 miliona duga, pa prebacili smo nekih 30-40 miliona da nekako preživimo, pošto komunalno preduzeće trebalo da ide u stečaj. Ovo vam je istina. Ja ne znam šta se ovde priče i o čemu se govori, pa ne možemo da zaboravimo da nisu plaćali pune doprinose, nego minimalac. I odjednom je ispao taj ogroman dug, jedan od dugova koje smo vraćali, i kažem, to je bila njihova politika da će povezati svima i da će isplatiti ne znam ko. Naravno, to je bilo 2012. godine, iskočio je taj ogroman dug, jedna neodgovorna politika, nešto najgore što može da uradi nadzorni odbor koji odgovara za upravljanje javnim preduzećem, da donese takvu skandaloznu odluku. I nikada više ne sme da se ponovi sve te odluke koje su oni donosili. Nisu plaćali prevoz, jubilarne nagrade i na kraju nisu plaćali ni doprinose na platu. Sve smo to morali da isplatimo. I to su desetine, stotina miliona koje smo morali da isplatimo. Što se tiče dece, ne želimo o tome da pričam, ali možemo da vam izvadimo, mi dajemo novac za lečenje, ali o tome ne pričam. Ni inicijale, ni ništa. Za svako dete gde je bio problem, mi smo isplatili određena sredstva. Svako ko nam se obratio, i za mnoga lečenja. Znači, ali o tome ne želimo da pričamo i nećemo da pričamo. Puno smo pomogli i zato ja kažem, ne treba da budu ovako teški tonovi. Svako ko se leči bilo gde treba da dobije pristojnu pomoć, bilo da je to hitna pomoć ili bilo šta, svako ima pravo na lečenje. Ne može neko da nema pravo na lečenje, neko da ima. Treba da imamo svi pravo na lečenje kao što imamo i pravo na obrazovanje. I da lekar ponaša se u skladu sa onim što je položio i da svakom pacijentu pomogne. I ovde treba da vodimo računa kako se ponašamo. Neće ovi tonovi doprineti nikome da dobije političke poene, dobit će neko treći. Ali kad to shvatite, bit će kasno. Ali dobro, na greškama se uči. Tržni centar, samo da vam kažem nešto. Malo pre neko spomenuo da smo, ovo je jako bitno, jer investitori pune naš budžet. Oni najviše doprinose kad je u pitanju porez na zarade. I svi smo ovde za to da se pomogne svim investitorima. Nije tačno, apsolutno nije tačno da smo mi uticali i da smo mi odgovorni za to što je investitor birao nekog podizvođača. Znači, apsolutno nije tačno, ja ću to lično da proverim. I ja želim to da čujem, da meni neko kaže da li je to nešto unutrašnje, pa izgovor, ili je, znači, kao i kad je u pitanju tržni centar, ne znam kako ne znate informaciju da se pravi veliki tržni centar i da se rade planovi, nismo to možda govorili, sada smo malo oprezniji, pravi se na ulazu u grad tržni centar od 12.000 kvadrata i to je jedan od ovaj stop shop. Ljudi su kupili zemlju, prave tržni centar i ne želimo da ulazimo sukob ni s jednim investitorom i mislimo da svi ovde treba da pomognemo svim investitorima bez obzira da li postoje neki lični sukobi, jer vidim da se neki investitori napadaju, nisu baš takve stvari. Proverite kad su sve te procedure u pitanju, ko može da nekome zabrani da otkupi zemljište. Ja bih bio najsrećan kad bi Lidl došao, ali jednostavno ne možemo mi da im tražimo parcelu na taj način da oni kažu dajte nam onu parcelu kod sportskog centra gde smo planirali bazen, pa treba tu, pa šta, pa onda ne bi ostali živi ovde, da im tu parcelu damo. Da, baš su tu tražili, poslali su neke tri devojke i oni su tražili tu parcelu. Imali su sastanak kod nas uopšte. Pa dobro, ja ću biti pristojan, kulturni, uvek ću na sve odgovoriti, znači nisam ja bio samo na tom sastanku, bilo je više nas. Znači, neka nađu parcelu, imaće svu logistiku kao što ima logistiku sad taj tržni centar koji se uskoro otvara. I on će da ima prehrambeni prostor i tako dalje, svima ćemo pomoći. Dosta pričamo o raznim projektima i
puno toga se realizovalo, puno toga će se realizovati, ali i dalje se priča o asfaltiranju. S jedne strane mnogo se troši, a onda pričamo koji putevi nisu urađeni. Pa se spominje moja plantaža borovnica kao da imam 30 hektara, ne 50 ili 60 ari, možda još toliko mogućnosti da se proširim, i to je imovina koju sam nasledio i živim u porodičnoj kući. I treba i zato da se pravda. 10 godina sam predsednik opštine i ne mogu da obrađujem zemlju koju sam nasledio. I to je valjda sramota. Što se tiče puta, sa dve strane dolazi put ka moje kući. Ali ovaj prvi put koji je urađen, nikad nije bilo problema. I ja sam uvek išao tim putem. Imao sam nekih 100-200 metara do tog puta, a onda su se drugi ljudi pobunili, taj put ja ne koristim. I tražili su i rekli su i 7 godina su čekali. I dobili su najzad taj put. I jednostavno morate da razumete, ako uradimo 300 km puta, da li mislite da je u redu da se ne uradi negde neka deonica koja je u našem kraju? A ponavljam, taj put ja ne koristim. Koristim drugi put za koji nije bilo problema kad je urađen. Ali su se ti ljudi na tom putu naljutili kad je urađeno i drugima i tako dalje i tako dalje. Šta je ovde poruka? Da treba da uradimo sve puteve i da svi dobiju puteve ka svojim kućama. I to je nama najvažnije. Da svi budu zadovoljni. Zato ne smemo da stanemo. Opredelili smo i za sledeću godinu asfaltiranje. Ove godine, kažem, urađeno je puno, tačno je, bili su izbori, radilo se svake godine, možda ove godine malo više, i ja ne bi bio fair kad ne bi rekao da jeste malo uticalo sva ta situacija, ali jednostavno imate reone, imate predsednike mesnih zajednica, da li je njima istekao mandat ili nije, uskoro će biti raspisani izbori po mesnim zajednicama, ali su ti ljudi odlučivali i tražili da se to uradi. I dan danas ljudi dolaze u opštinu i traže da se uradi svaki put, da se još negde završi voda, i jednostavno, hajde da ne budemo nerealni, to su neke stvari koje se najviše traže. Spominje se ovde da smo mi mogli da utičemo na rudnu rentu. Rudna renta je definisana republičkim zakonom. Mi možemo da se borimo, da se zalažemo, da pišemo zahteve, kao što smo i radili sa Vrnjačkom banjom u vezi nekih zahteva kad je u pitanju renta naknada za vodu. Ali jednostavno, za sada je takva politika, kad su ti površinski, da se ispravim kamenolomi, rekao sam malo pre, napravio sam lapsus, i nemam problem da to priznam. Ja nemam nikakav problem. I mogu svakome da nađem svaki put neki lapsus, ali kažem, ne možemo tako lako da promenimo rudnu rentu. I onaj ko to pita najbolje zna. I nemojte da nas osuđujete za nešto što nije u našim ingerencijama. Nije to lokalni zakon koji mi možemo da promenimo. To je Republika propisala, i od te rente ide 60% Republici, 40% lokalni samoupravi, procenat. I to je... Što se tiče filter stanice malo pre i tog potpornog zida, danas se niko nije javio na tender. Kad su u pitanju ona sredstva koja su bila definisana za potporne zidove, mislim da se radi o dva potporna zida, oko 7 miliona, za ovaj potporni zid niko se nije javio kod filter stanice. Toliko koliko, kažem, oko svih tih zahteva, i to je problem. Moramo ponovo da raspišemo. Znači, mi smo raspisali tender, uradio se predmerni predračun, i to je odmah odgovor i za hotel Staro zdanje. Kad radite rekonstrukciju dela izgorelog krova, ne treba vam projekat, radite samo predmerni predračun. A kad budemo radili ceo krov, onda treba i statika koju je radio građevinski fakultet, znači državna institucija, i onda ćemo uraditi, znači, kompletan projekat krova. Sada radimo samo rekonstrukciju onog dela koji je izgoreo, i zato nam treba predmer i predračun. Raspisan je tender u toku. Ne, odobaćujete smjesta. Znači, radit će se verovatno uskoro. Što se tiče nevladinih organizacija, i to je bilo pitanje, koliko puta moram da vam ponavljam? Ja mislim da je ovo 10. put. Nevladine organizacije su vam sportski klubovi, verske zajednice i tako dalje, udruženje obolelih penzionera, znači nema tu nikakvih crveni krst, nema tu nikakvih, to su nevladine, imate vladine i nevladine. Sportski klubovi, jednostavno malo to zvuči onako drugačije i malo sumnjivo, ali to su sve nevladine organizacije. Znači, svi ti sportski klubovi kojih ima na desetine. Molim? Što se tiče poljoprivrede samo, iako će to biti tema, kada sam rekao da se
da se nikad više nije ulagalo u poljoprivredu, mislio sam na niz godina, ove godine se jednostavno kasni, ali duži niz godina, znači izdvojena su najveća sredstva u istoriji naše lokalne samouprave kada je u pitanju razvoj poljoprivrede i kasnimo mi, kasni Republika i ja se nadam da ćemo, zato što smo ušli u jedan veliki projekat, a to je zamena stolarije, energetska efikasnost i jednostavno to su izuzetno velika sredstva i želimo da svi dobiju, tome nije bilo reči, da svi naši sugrađani koji su konkurisali dobiju mogućnost za zamene stolariju, bez obzira što nisu u onom konkursu koji je planiran, želimo da dodamo, znači dodatne sredstva da pomognemo svima njima da zamene stolariju i to nam je takođe cilj i da pokušamo da ispoštujemo i naše poljoprivrednike. Jednostavno, kažem, znam da malo kasnimo, ali prođite unazad zadnjih 10 godina, vidite koliko smo izdvojili, a uporedite sve neke prethodne godine i vidjet ćete da su to značajno, značajno veće sredstva nego ranije. Hvala. Zahvaljujem se, predsjednik opštine. Gospodine Vasić, ajde da privodimo kraj ovu tačku kako bi mogli da damo pauzu, mislim, zaista, znači, dajte da... Izvolite, Vasić, ajde, ali molim vas kratko da ne izazivamo, znači... A nema izazivanja. Ajde, da bi dali, stvarno, znači, pa da napravimo dugo. Molim kolegu Zečevića da u buduće, kad izađe na govornicu, ne viče i da se mnogo ne trese, ili ću biti prinuđen da pozovem hitnu službu ovde, da dođu, da bi se, u čemu se to radi, mnogo se deražirate. Prvo, kad ste pomenuli malo čas asfaltiranje u mom selu i te stvari, sigurno da nije sve u asfaltiru, jer smo mi uradili i dom kulture, zahvaljujući ovoj stranci. Uradili smo i vodovod u celoj mesnoj zajednici preko 6-7 km. Sve osnovne stvari koje su bile u zapečku 20-30 godina smo radili, ja ne kažem da nije prethodno ništa rađeno, rađeno, ali to je daleko ispod onoga što je. Vi imate sad jednu dobru situaciju, to je ono malo čas ste lepo rekli, vi niste nikad bili na vlasti. I zato imate snage da se borite jako, energično protiv ljudi, ne koji nisu istomišljenici, nego koji ih mrzite. Ja ovako kad gledam, ali nisam doktor, ja vidim da imate neku osobinu da nekog mrzite. To vam je u postaci. Ne samo vi, nego svi vaše kolege izađe sa nekom gorčinom i sa mržnjom. Kao da smo mi pali s Marsa, kao da mi nismo zemljaci, kolege, komšije, rođaci ili prijatelji. Argumentovano. Onakve izbore, to ne ide vama u čast. Vi ste ipak završili fakultet, ja sam samo srednju školu, vi ste fakultet i treba da dajete ovde svima nama primjer kako se odnosi na govornici. Drugo, kada već pominjate tamo familije i nečije, to sve mora da prvo da se okrenete na vašu familiju. Prvo, vas ovde ima 5 predstavnika. Od vas 5 predstavnika, 2 su Zečević. Treći je u Skupštini Republike Srbije. Znači, familija koja se bavi politikom. I ostanite vi političari, ali vas još jednom molim i prethodno sam vas molio da spustite ton u smislu bolje vođenja ove sednice, jer već je 3 sata još malo, mi još oko druge ili treće tačke. Ili ćemo da nastavimo, da iznalazimo, a i vama ćemo naći sigurno nešto što ste napravili, neki pesmi. Nemojte sad, ajde da Vasiću za ovo, rekli sad ćete kratko. Ok, a ovo imam osjećaj da vi radite i lobirate ovo gospodina Aleksića, malo pa ga pomijete. Ne bude ni jedan sastanak kada ne pomijenite Aleksića, kako bi on mogao sve da vodi u Aranđelicu, pa i da naplaćuje, na primjer, parking ispred parka, ili da naplaćuje, na primjer, ulaz u park. Kao što su malo pre pominjani. Imamo i naše ljudi hoće da rade, nemoj da je obstruirate, pustite neka završe projekte koje su započeli, to su naše ljudi, nekakse su da su, ipak će završiti to što su naumili. U cilju... Zahvaljujem se, gospodine Vasiću. Gospodin Gavrilović, izvolite. I da zaključimo raspravu i da damo pauzu za 15 sati. Samo ću kratko, ajde da ja nešto saopštim lepo, jednu lepu vest. Pre 15 dana, narodni poslanik, gospodin Zoran Zečević, imao je sednicu odbora za energetiku, gde sam i sam prisustvovao kao njegov savjetnik. I mogu vam kažem, kad je sednica završena, onda stupili smo u kontakt sa predsednikom upravnog odbora EPS-a i sa jednom gospođom koja je u ovoj agenciji za energetiku neki rukovodila, ne znam njeno ime tačno i ne znam šta je po funkciji. I oni su nama dvojice obećali
da će ovo pitanje trafostanice, odnosno trase, da reše, to znači. Sad, mogu da kažem gospodinu predsjedniku opštine. Možete kasnije pod odborničkim pitanjem. Ne, ne, ali dobro, neću koristiti vreme za ovo. Pa nema, sada kažem. Pa to nema veze. Sa... Ima kako nema veze. Ima veze. To, ste, to je jedno... Sam... Predsjednik opštine je bio... Nikola, zašto si me prekinuo sad da završim ja čovjek? Izvini, ajde, završi. To znači, pošto mi imamo izgrađenu trafostanicu pre 3,5 godine, znamo gde je pored Minsko-Perska pobeda, koja nema napajanje strujom, mi ćemo to da rešimo u roku od nekoliko meseci, doktor Zoran Zečević i ja, ma ne rešava se, gospodine, pa ti da si mogu da rešiš, rešio bi do sada. Predsjedniče, tebi više niko ne veruje. Ti stalno koristiš neprecizne termine, bit će, ovo će uskoro, ovo će malo kasnije, ovo će sad. Tebi više niko ne veruje. To ti ja sad odgovorno tvrdim. Što se tiče ovoga, samo da pitam, da kažem Marini. Gospođa Marina, ti si u nameri da odgovoriš na jedno od postavljenih pitanja, mislim da se to odnosilo za men, na mene, pošto sam ja tražio da utvrdim kako dolazim od ovih cifara. E sad, da li si namerno ili nenamerno? Ti si odgovorila na onaj deo pitanja koji mi već znamo. Znamo mi da budžetski korisnici imaju svoje planove itd. itd. Ali, kako mi dolazimo sad do ovoga? Kako smo mi došli sada do projekta za otvoreni gradski bazen? Nemamo lokaciju. Kako možeš da, kako smo do toga došli? Kako si došla do tih cifara? Možeš to da objasniš? Recimo, dajem samo to. Znači, projekat za otvoreni bazen, gde će onda bude? Kako možeš da radiš projekat, čovječe, kad nemaš lokaciju? Nemaš konfiguraciju terena, nemaš dimenzije, nemaš ništa. I ti radiš, i ti, tebi više ne, niko ne veruje, ti sve obećavaš, Bojne, godinama obećavaš, ništa uradio nisi. Znači, ne može tako. Marina, ako već odgovaraš na pitanje, nemoj sad niti politikanski, nego lepo izađi i kaži, Dušane, odgovaram na taj deo pitanja, to ti nije ni postavljeno bilo pitanje. Znamo mi da turistička ima budžet, da ova ima budžet i na bazi toga svi to traže. Ali mi odgovori na pitanje kako ste došli do iznosa za projektovanje otvorenog bazena. Na to mi pitanje odgovara. To sam treba te pitao. Zahvaljujem se, gospodinu Gaviloviću. S obzirom da nema više prijavljenih govornika, odnosno diskutanata po ovoj tački dnevnog reda, zaključujem, znači, treću tačku dnevnog reda, to je razmatranje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu za prvih 9 meseci opštine Aranđelovac. S obzirom da je već 20 do 3, znači dajem pauzu do 15 časova, 15 i 5 minuta, znači, a da, ja se, da, izvinjam se, upravo. Da, date, znači, pauza pola sata.